Nedelja je i ovo je buvljak u Stopanji. Ponuda velika, a kupaca nigde nema. Ali nismo došli zbog njih. Došao sam ovde, pošto neko e-maila mi je poslao dopis da snimimo ovo čudo bivše jugoslovenske železnice, a sada srpske železnice. Ako već postoji WC... Je potrebno, evo. Nema naroda. Da, sutra vaša. Onda generalni direktor treba da vidi kako ima WC-eva ili da ih zatvori. Ili da ih pusti da rade, ali to neko mora da čisti. To je WC srpske železnice. Bravo Srbi, ovako, da nastavimo. Nama Evropsku uniju ne treba, odustali smo od toga. Evo broj. 105, 38, poruka 5. Ako ima sramote, onda je to sramota. I ovog naroda koji živi u Stopanji, a i vlasnika ovog WC-a.